Najbolji srpski teniser Novak Đoković poražen je od strane Janika Sinera u polufinalu Australian Opena u 4 seta, čime je propustio šansu da dođe do novog 11. trofeja u Melbourneu. Pre samog meča on je razgovarao za jednu poznatu australijsku televizijsku stanicu, gde je otkrio da mu sve teže da iz godine u godinu dolazi u daleki Melbourne, posebno sada kada su tu mališani u suprugu Jelenu. Nije lako, da budem iskren, zaista mi je sve teže po tom pitanju kako vreme prolazi. Australija je dugačak put, možda i najduži koji imamo čitave godine. Biti daleko od njih 5 sedmica je zaista mnogo, počeo je Novak. Potom je pričao i o svojim mališanima. Moj sin je star sad 9 godina, a ćerka ima 6. Svake nedelje se menjaju i zaista se dosta toga dešava. Moja ćerka izgubila prvi mlečni zubić, a ja nisam bio tu da to vidim. Ali sve u balansu, emotivno je rekao Đoković. Čak i pored šokantne deportacije, Novaku je Melbourne ostao u srcu. Očigledno da zbog tenisa i zbog uspeha koji sam ovde imao, da mi to i tekako mnogo znači. Svaki put kad stanem na terene Rod Laver Arene, ja oživljavam memorije koje imam iz prethodnih godina i kroz šta sam sve prošao. Hoću da kažem da sam uživao svake godine, osim one jedne. Tu sam se kratko zadržao, zaključio je Nole.